slično i Domu kulture je svakako i čast i zadovoljstvo da smo bili pomoćali ove godine. Zaista treba da što više budemo sa crkvom, da imamo što više vere kako bismo jednostavno opstali kao što smo i do sada opstali. Veliko je zadovoljstvo da vidimo dosta ljudi koji su došli i sinoć kada je kiša padala, evo i danas, ima dosta mladih ljudi i kažem zaista imamo dosta vere, više nije, čini mi se, ono pomodarstvo koje je bilo ranije, nego ljudi zaista dolaze zato što veruju i naravno, mir svima, Hristos se rodi.